Izvolite, Aleksandar Martinović. Narodni poslanici, ja nisam imao nameru da diskutujem o ovoj tački dnevnog reda. Ona je krajnje tehničkog, odnosno formalnog karaktera, ali sam se ipak javio za reč zato što su iznete brojne neistine i klevete na račun Srpske napredne stranke. Pre svega, Srpska napredna stranka nikome nije ukrala ni jedan mandat. Nismo ukrali nikakav mandat Srpskoj radikalnoj stranci. Nismo ukrali mandat Marka Milenkovića. Ne znam da li je neko slao četnike kod Marka Milenkovića u Žitorađu. Čisto sumnjam da ih je slao, jer da ih je slao, onda Marko Milenković ne bi napisao ostavku u čijem obrazloženju stoji, ako dozvolite da pročitam: ne želim da budem član Srpske radikalne stranke, poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, niti da sedim sa njima u Skupštini, jer ne cene i ne vrednuju rad i rezultate, već isključivo, kaže se, vjerice, ulizice i poltrone. Ne želim nikoga da vređam, ovo je samo citat. Sumnjam da bi neko kome nad vratom stoji četnička trojka baš napisao ostavku ovakve sadržine. Ovde se pričalo i o nekim krađama na izborima i o krađi mandata. Ponavljam još jedanput, Srpska napredna stranka nikome nije ukrala ni jedan jedini glas, nismo nikome ukrali ni jedan jedini mandat. To što se neko ovde sada junači, a na izborima je dobio 2,29% glasova ili nešto više od 4% glasova, pa sad hrabri sam sebe, to je legitimno, ja protiv toga nemam ništa, ali želim da građane obavestim da ono što su dva prethodna govornika maločas iznela jednostavno ne stoji i da to nije tačno. Ovde se formiraju, doduše, poslaničke grupe nakon što su održani izbori, ali to sa Srpskom naprednom strankom apsolutno nema nikakve veze. Ovde se već naziru, jedna je praktično već poslanička grupa nova formirana. Ja bih rekao da je to poslanička grupa Vuka Jeremića. Doduše, poslanici koji su u toj poslaničkoj grupi, oni tvrde da nisu poslanici Vuka Jeremića, ali meni se čini da jesu. I čini mi se da je na pomolu formiranje još jedne poslaničke grupe, a to je poslanička grupa Saše Jankovića. Da li će se ona i formirati ili ne, ne znam, ali ni poslanička grupa Vuka Jeremića, ni poslanička grupa potencijalna, kako bi rekao Zaštitnik građana, Saše Jankovića, nema nikakve veze sa Srpskom naprednom strankom. Što se tiče onoga o čemu smo mnogo puta razgovarali, kako su formirana radna tela, kako su formirane stalne parlamentarne delegacije, formirane su na bazi izbornih rezultata, formirane su na bazi broja poslanika u poslaničkim grupama, a to je shodno Poslovniku Narodne skupštine, odnosno izborne liste koje su učestvovale na izborima, što je za poslanike iz opozicije još povoljnije. I ono što je jako važno, održane su konsultacije sa svim onima koji su hteli da razgovaraju. Ovde je problem u nečem drugom. Mi smo se suočavali, konkretno predsednica Narodne skupštine, potpredsednik Narodne skupštine Veroljub Arsić i ja kao jedan od predsednika poslaničkih grupa, sa tim da neki predsednici poslaničkih grupa nisu hteli da razgovaraju, jednostavno nisu hteli da razgovaraju zato što su smatrali da im je ispod časti da sa nama o tome vode dijalog, pa su onda slali neke druge narodne poslanike. I to je legitimno. Ali ne stoji to da ih nismo zvali na razgovor. Na razgovor je pozvan svaki predsednik poslaničke grupe. Neko se odazvao, neko se nije odazvao. Neko je došao, neko je poslao svoje emisare. Ko je poslat u ime poslaničke grupe, mi smo sa njim razgovarali. Što se tiče konkretno Odbora za kontrolu službi bezbednosti, koji vodi gospodin Igor Bečić, mi iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke smo bili ucenjeni. Dozvolite, niko nema pravo da ucenjuje poslaničku grupu koja ima 102 poslanika.
jer onda time vređate izbornu volju građana. Nama je rečeno ili će taj i taj da bude predsednik Odbora za kontrolu službi bezbednosti ili mi nećemo ni jednog predsednika u ni jednom odboru. Mi smo rekli ne možemo da razgovaramo jezikom ucena. Odbor za kontrolu službi bezbednosti pripada poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke. S obzirom na broj poslanika koji imamo, možemo da razgovaramo o mestu predsednika u nekom drugom odboru. Oni su rekli ne, ili to ili ništa. Jezikom ucena se ne može doći ni do kakvog dogovora, ni do kakvog rezultata i zbog toga imamo ovu situaciju kakvu imamo. Što se tiče predsednika ove druge poslaničke grupe koji je govorio o tome kako Srpska napredna stranka navodno nešto krade ili krade glasove ili krade mandate, ta poslanička grupa je dobila mesto predsednika Odbora, ako se ne varam, za dijasporu i za odnose sa Srbima u regionu. Da li je to nebitan odbor? Ja ne znam. Ja mislim da su svi odbori podjednako važni i da nigde u Poslovniku ne piše da postoje najvažniji, važni i nevažni odbori. Svi odbori rade svoj posao u okviru svog delokruga. Ova poslanička grupa je dobila mesto predsednika tog odbora, a ima, ako se ne varam, 7 poslanika u poslaničkoj grupi. Sad kad bih hteo da navodim rezultate poslednjih predsedničkih izbora, sumnjam da biste dobili toliko, ne biste ni cenzus prešli, ali nema veze. Dakle, hoću samo da kažem u ime poslaničke grupe Srpske napredne stranke da to ne bi ostalo kao nešto što je istina, a zapravo je brutalna laž i neistina. Niko ovde nije pokraden, niko ovde nije oštećen, ničiji mandat mi nismo ukrali, ničiji glas nismo ukrali. Kad god je bilo ko iz opozicije sa nama hteo da razgovara, mogao je da razgovara, ali ako neko neće da razgovara, onda vi ne možete nikoga naterati da razgovara. Ali svako onaj ko je bio spreman da vodi dijalog oko konstituisanja radnih tela i oko stalnih parlamentarnih delegacija, mogao je da vodi dijalog. Neko je hteo, neko nije hteo, ali ono na šta nikad nećemo pristati, to je da nas bilo ko ucenjuje. Ja ne smatram da je jedan čovek u ovoj sali jedini kompetentan na kugli zemaljskoj da bude predsednik Odbora za kontrolu službi bezbednosti i da će biti smak sveta ako baš on ne bude predsednik Odbora za kontrolu službi bezbednosti. U ovoj Narodnoj skupštini postoji mnogo odbora, možemo da se dogovorimo oko svega, ali da ucenjujete Srpsku naprednu stranku, to vam nećemo dozvoliti. Što se tiče onoga što je rečeno o tome i o tome je govoreno sa podsmehom kako se mi navodno držimo neke hvalospeve predsedniku Srpske napredne stranke, pa ne, držaćemo hvalospeve vama koji ste osvojili 2,29% glasova, 4% glasova, 1% glasova, narod prosto je oduševljen gde god se vi pojavite. Naravno da ćemo da kažemo da smo zadovoljni, da smo srećni što je novi predsednik Republike Aleksandar Vučić, zato što je narod to rekao na izborima. Od 90. godine se nije desilo da neko na predsedničkim izborima osvoji skoro 56% glasova i više od 2 miliona glasova ako govorimo o apsolutnim brojevima. I šta sad to znači? Da poslanička grupa Srpske napredne stranke treba da služi kao vreća za udaranje nekima koji na izborima osvoje nešto što je otprilike malo više od statističke greške. Naravno da nismo vreća za udaranje i naravno da vam to nećemo dozvoliti. I svakom prilikom ćemo da kažemo da smo ponosni na činjenicu da je novi predsednik Republike Aleksandar Vučić. Sad, zamislite šta bi bilo da su nekim slučajem, da je predsednik Republike neko od prethodnih govornika, šta bi bilo sa ovom državom i šta bi bilo sa ovim narodom i kakva bi nas budućnost čekala? Ako se na ovaj način ponašaju u Narodnoj skupštini, govore jezikom psovki, jezikom uvreda, jezikom kleveta, sprdaju se sa narodnim poslanicima, vređaju ih, da možete da zamislite kako bi vodili državu. Dakle, niko ovde nije pokraden, svi ste vi dobili onoliko koliko vam pripada shodno izbornim rezultatima,
To što vam izborni rezultati ne odgovaraju, to što vi mislite da vredite više nego što objektivno vredite, to je vaš problem. Tu vam poslanička grupa SNS ne može pomoći. Kad pobedite na izborima, onda ćete imati većinu i u odborima Narodne skupštine i imaćete većinu u stalnim parlamentarnim delegacijama. Kao što je, na kraju krajeva, danas imate apsolutnu većinu u svim biračkim odborima na teritoriji Republike Srbije, uključujući biračke odbore na Kosovu i Metohiji, a pričate o nekim izbornim krađama, i kao što imate apsolutnu većinu i u Republičkoj izbornoj komisiji, pa nam neki prete kako će navodno da obore predsedničke izbore time što navodno RIK neće proglasiti pobednika na predsedničkim izborima. Kao da RIK bira predsednika Republike, a ne narod. I to govore oni koji se kunu u srpski narod, u prava naroda. I onda kažu, kad im se ne sviđaju rezultati izbora, ma šta nas briga što sam ja dobio malo više od 2% glasova, neće biti onaj koji je osvojio 56% glasova, nego onaj koga izglasa RIK. Ja sad neću da ulazim u te formalnosti da protiv odluke RIK-a, naravno, konačnu odluku može da donese Upravni sud, to bi bilo neko pravničko cepidlačenje u koje sada ne želim da ulazim, ali samo želim da završim. Niko od vas, gospodo, nije pokraden, nijedan mandat vam niko nije ukrao, nijedan glas vam niko nije ukrao, a to što ste loše prošli na izborima, stavite prst na čelo i zamislite kakvu ste kampanju vodili. Bez jedne političke, bez jedne ekonomske, bez jedne socijalne ideje. Svima vama manje-više bila je jedna jedina ideja. Vučiću pederu, ua Vučiću, mrzimo Vučića. Kakvu ste kampanju vodili, toliko ste glasova i dobili.